Ćao, čao. Evo nas u novom klipu. Kao što vidite, došlo je malo lepše vreme, pa smo odlučili da provozamo Ladu po gradu i snimimo reakcije ljudi. Prva stanica sa lajkom bit će benzinska pumpa, pošto su Lade bile poznate da vole da popiju malo više goriva, ali opet ne mogu da stignu ovaj BMW-ovog šestaka sa neispravnim protokolom. Malo i Lada da omasti brk sa stotkom. Došli smo do najskupljeg dela grada, da vidimo kako će ljudi reagovati na Ladu. Ovde se uglavnom voze ovaj kola koje su par godina stara i ima dosta onih koji koštaju i preko 100.000, pa da vidimo da li će neko uopšte da nas primeti. Tu su i mladi car spoteri koji ne daju ni jednom zanimljivom autu da prođe kroz Beograd nezapaženo, da ga oni ne usnime i ne objave to na Instagramu, TikToku i ostalim društvenim mrežama.
Vidimo, gledamo koji pajser vozi, alo? Da se javiš krlji, da podariš krlju. Gde, ali priča s njim? Kako troši lada na u gradskoj vožnji? Više ovaj temperaturu. Naravno, bre. O, maslo, jer ima maslo. Maslo je... Šta radi? Išti malo da snimam, vozili si. Grujović, do jaja lada. Do jaja lada, je. Ali ne radi vola, ne. Ne radi vola, ne. Ajde se vozimo, klinci! Ajde! Ajde, Lazar, idi u Ladu! Hoćemo se vozimo Ladom? A? Može? Može, ajde. Idemo, vozimo Ladu! Maši. Ćao. Ćao, drugari. Ćao, drugari. Sad. Op, kako skače Lada. Bum, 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 bum. Evo opet skok. A ćemo malo gas? Da! A ćemo gas, Jan? Da! Čekaj, sad ćemo još jedan gas. Čekaj. Može gas? Može. Može. Vraćamo se. Napravili smo mali krug. Ćemo gas? Da! Jeli, Lazo, može gas? Gas? Da! Šta hoćeš? Da! Gas? Au, da. Opasan si! Didi, a koji ti je to auto što imaš? Lajka. Lajka. Isto crvena trkačka. Da. Da. Idemo. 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 Ajmo gas. Još jedan gas. Idemo nazad u parkić. Ajde, skači, idemo! Idi tamo, pomazi, pokaži Peri gde je znak kod Lade. Gde je znak kod Lade? Sad ću dođem kod tebe. Kao što ste videli, Lada svima vraća osmeh na lice. Nebitno da li imate 2-3 godine, 20 ili 80. Drago mi je što smo ovu Ladu oživjeli, jer sećate se gde smo je našli, u kakvom je stanju bila, ali vreme je da se vratim na svoj drift projekat F30 sa RB motorom, da se uozbiljim pošto sezona jako brzo dolazi, a sve dok imam ovako ove projekte sa strane, njega pomeram u stranu, tako da sam odlučio da Ladu prodam i da se posvetim tom novom drift autu. Ukoliko vam se svide ovaj video, lupite subscribe, obavezno šerujte video da bi i drugi vidjeli i vidimo se u nekom od sledećih klipova. A ovo vas, brat, časti.